rakli i sunđer. Sotaš. Ne shvatam. To bi sad ostali igrački. Kamioni, barbike, traktori, to bi sve bilo čoveku velike koristi. Ne samo to. I ti bi stvarno mogao da me živiš Madonna od stvari? Mislim da bi mogu. Ej, ako ti je stalo da Sanja gleda da to što pre završiš. Dobro, pokušat ću. Ali ništa ne obećam. Ćao, Danijavča. Ćao. Balkanski ratovi obuhvataju dva oružana sukoba. Ovo neće biti balkanski rat, ovo će da bude svetski rat. A ne, još bolje, međuplanetarni rat. A još kad dođu Marsovci na lutke koje žive Balkanski. A Sanja i Boris. Ej, evo ti tvoja Lesija, odjednom se našla u mojoj sobi. To nije moja Lesija, nego moja Lesija. Pa vidiš valjda da je muška. Po čemu se to može vidjeti kad je lutka? Znam ja, nego otkud to da se našao baš u tvoje sobi? Ne znam ja, pa da je sam došao. Sam? Da ga nije možda Baltazar živa kao moja mačka? Koju mačku? I mojemu dole, zar je nisi sreo kodja? Ne, nisam nikog sreo. Kako to? Zar se to može? Pa naravno da može. Evo, malo čas si bila ovde, lepo smo se ispričale, popile po šolju mleka i ona ode da ulovi kod naš. Lažeš. Kao prvo, ja nikad ne lažem, a kao drugo, ako ne pripaziš kako samo razgovaraš, ja veoma lako mogu da zaboravim da si ti meni mlađi brat, a onda nek je Bog na pomoći. Samo da znaš. Pa šta mogu kad lažeš? Kako mačka može da živi i da se tobom pije? Ne može.
bi meni škola da se nije desilo ono što se desilo. Pod svim tim stresovima i seljakanjima, i ono što sam znala da sam zaboravila, ovo novo mi nije ulazilo u glavu. Ja nisam imala sve što ti danas imaš. Svoju sobu, lepu garderobu, kompjuter, Walkman, pa ni tranzistor nisam imala. Ovo je to kompjuter. Jel radi? Da radi. Zašto ne bi radi? Pa mora da radi, kad sam ga 6 mjeseci otplaćivala. Ajde, pokaži mi nešto. Igrice, muziku. Hoću nego prvo da se okupaš, nešto pojedeš. Ne, žuri. Ajde ti meni donesi jednu, vidimo pa da ima. Ne znam ima li pivo u kući. Pa ima, kako ne bi bilo. Prošli put kad sam došla, donala sam da je gajim. Aj, molim ti. Kako li sa ovo palac? Da je motor, znala bi na kurvu, ali ovo, za sve se treba raditi. Evo, jesmo li brzo stigli? Otkud ti glasnice? Kako otkud ja? Kako otkud ja u vlastitoj kući? Već sam otpisala ja, a vidi ti mog malog princa što je on meni porast. Već par puta dolazim, a tebe ne bude tu. Pa šta mogu kad si uvijek na putu sam s ovom drumskom mladim? Joj, kako možeš da voziš onakve velikane, a ti tako slabosna ženska? A nije to tako pre 100 godina. Sad je tu hidrolik, glavni kapec. Kako? Kažeš sad ne lako? Ajde molim te kažem, kada ti pukne guma, nađeš se u sred neke pustere i nigde nikoga. Šta će neki drugi da ti pomoći? Tu nađe svoj primjer. Dizalica. Sa par pokreta je nekog i podigneš kamion kaušao. Dobro, dizalica. A hoće li mi dizalica staviti točak? Dobro. Pa malo da se zapnu. Ali tu se red pokazalica. Vas dvoje se niste ni pozdravili, nema već se sledeći. Ništa drugo i ne. Čim se sretnete, odmah se posljedete. Ja sam kažem. Pa šta ću ja kad ovaj pametnjakić, neki drveni dinozač, uvek meni nešto pametuje. Pa da, ja tebi sestri ću da naći jednu pivu. Znam da pivu voliš najviše na svijetu. Kako se čuje? Moćla rec, ali kada je došlo do pivara, ne do kuhinje. Evo, mi samo ono mogli da nađemo harča lepo. Bez čaša, kako ti voliš? To nisam znala da si ti tu i tebi bi donala sok. Ne mogu žurim, nego daj to da popravim to. Šta da popraviš? Šta ti znaš da popraviš leba? Ma opet mu se Walkman. Walkman. Pa šta je sa tim Walkmanom? U stvari, traka mu se zapetljala, a to je baltonar. Pa koliko ja znam, nema većeg mahera za petljanje od bala. Ali daj ti kompjuter. Nisam ga mogla upaliti. Nisam. Nisam. Šta si mu radio? A 100 puta sam ti rekla da ga ne diraš sa tim tvojim lopetom. I eto, sad si ga pohvalila. Ja ga pohvalila. Kako sam ga mogla pohvaliti da ga nisam ni uključila? Pa eto, to je to. Nisam znala da ga uključiš pa si mu nešto zezao. Pa zato smo ga izvali. Šta lupaš, šeprtljo, zvali smo ga zbog Walkmana. A pošto je naša sestrica Vesna zvana Fudbala među vremenom pohvalila kompjuter, pa... Meni tu, mili moji, nešto smrdi na nepoštenje. Na laž. Ti poslednji. Ja pitam tebe. Pa ja kad sam ušla u njenu sobu, dok uči istoriju, Da, učila sam Balkanski rat. Balkanski rat je bio put dva ražene sobova. Prvi Balkanski rat od oktobra 1912. do maja 1912. Dosta. Ne pitam te to. i da ju ne bi smetao da telefonira. Da, svala je Marija i otkazala je žurku. Znaš da pita za tebe? Za mene? Da. To nije što interesuje. A šta je konkretno pitao? Da ćeš da ci ne žurku. Pa sad si rekla da se žurka otkazuje. Da je ona lično otkazala. Pa nije otkazala baš kako se stvarno otkazuje, više figurativno. Otkazala je kako se ne otkazuje, ali nije otkazala kako bi trebalo da se otkaže, više na onaj kako se otkazuje, da ne bi otkazala, da razumiješ. Slušaj.
Da, zavolikovo me prošlo kroz glavu. I da je tresno zemlju. Ne, rekla sam da bi tresno zemlju da se čovjek ne okrenuo, pomislio da dete pada, raširio ruke i uhvatio. I kažeš kroz zatvoren prozor. Da, kroz zatvoren prozor. A kako to da ja nikad nisam vidio da vam je prozor polomljen? Dolazimo do svaki dan. A kako je televizor jurio, ispred njega se potisne ogroman vazduh i prozor se naglo otvorio. Vidjeti, nije tebi nešto drugo isto predaš. Ti prestani da lažeš, da ću ja prestati da se druži s njim. A ne lažem ja. Dobro, možda mi ponekad izleti po neka mala neistina, ali to nije laž. Kako neistina nije laž. Ama šta si me spopao, laž po laž, redala barem, ali pusti me da dišem. Imamo mi valjda pametnih stvari za razgovor. Da, oko toga, da se malo tako. Bacio sam u tvoju mačku sve potrebne delove. Hardware, software, Windows operativni sistem i tako da. Ja ti to ništa ne znam, šta hoćeš da kažeš. Dobro, nebitno. I kad otišla sam s njom u kupatilu, da očekujem istorijski čin, oživljavanje mačke. Čuo sam samo neko cijukanje, mjaukanje i vratio se nazad u sobu da vidim u stvari šta sam ubacio u nju. Sve je u redu, u smjeru malog zahvata. Pomislio sam, zamalo sam nisam na svesti. Šta je bilo? Ne mogu to ni sebi da objasnim, kamo li tebi? No pričaj, čoveče, šta je bilo? Šakira je nestala. Ko je bre Šakira? Šakira, ta igračka, mačka. Madonna,